Koliko ste se dugo pripremali za ovu akciju i šta ste vi to danas ovde realizovali? Pa za ovu akciju smo se pripremali maltene od početka ove školske godine, tačnije negde od početka novembra. Smisao ove akcije je bio u stvari da mi vidimo kako građani Pirota reaguju na to kad im se pomene dete. Da li dete smatraju manim čovekom, onim koji je nesposoban, koji ne zna ništa, koga treba unaprediti, podučiti, jednostavno izvajati u neki model. Međutim, nakon ove akcije prijatno smo se iznenadili time da građani u stvari imaju neko savremeno mišljenje o detetu. A to je? Pa oni misle da deca mogu da ih nauče nečemu. Naprimjer, najviše mi iznenadio jedan stari čovek koji je rekao, ma šta, ja ne uči ono od mene, učim ja od njega, ono ima onaj tablet, ono to sve zna, ja to ništa ne znam. Tako da i to je jedan pomak ka tome da promenimo svest kod ljudi da deca u stvari nisu mala i nesposobna, nego su jednostavno ravnopravna kao i mi. A koliko su ljudi bili zainteresovani da stanu ovde da odgovore na ta neka vaša pitanja? Pa većina ljudi je odgovarala na pitanja. Da li je to mlađa ili starija populacija? Uglavnom starija populacija. A mlađa populacija kao da ima neki strah od tih pitanja, od toga da ne dospu u medije. Jedan čovjek je čak rekao, ne dajem izjavu za medije. Mi smo rekli, nismo mediji, mi smo školski projekat. Ne dajem nikakve izjave. Tako da starije generacije imaju veće razumevanje za što je potpuno kontradiktorno tome da mi želimo da menjamo svest kod mladih ljudi, a u stvari nam stariji ljudi govore ono što u stvari želimo da čujemo.